sad se stvara ono što će se videti posle. Sad se štedi ono što ćeš posle imati. To je neka moja filozofija, da ni u jednom trenutku ne smeš da se osloniš na svoju slavu, na svoju lepotu, na svoju mladost, na svoju... Užasno je to prolazno i nebitno, jer suštinski ono što ostane, to je ono što vi uradite na sebi. Nemate vi ništa sa vašim darom, on je tu pa je tu, a vi treba da radite... Da radi. Sa Jelenom Jovičić, zvezdom pozorišta na Terazijama, našli smo se kako bismo porazgovarali o onim temama o kojima retko priča. Pričali smo o edukaciji, o obrazovanju i o njenom putu kroz svet glume. Kako je teklo tvoje obrazovanje? Obrazovanje, pored naravno osnovne i srednje gimnazije u Pančevu završene, gde se nisam ništa nešto specijalno isticala da, za nešto posebno, osim za muziku, jer sam svirala klavir, pevala u koru, Pančevu, kod Bojane Matrukić-Ivanović i tu sam se dosta isticala. Imala sam neke kao svoj band, ali suštinski nisam imala neke ambicije da odem recimo dalje na muzičku akademiju, da završavam srednju školu i ne znam ja. Nego sam upisala lingvistiku na fakultetu filološkom. I dve godine sam bila na lingvistici. Posle toga sam sasvim slučajno, to jest dok sam studirala na lingvistici, sasvim slučajno, to sad već mi ptice na grani znaju da ne ponavljam tu priču, da sam slučajno stvarno dostala u vode glumačke, da je Emir snimao i pozvao me, odnosno Boban Dedeić. I kada sam počela da radim i sa Emirom film i posle sa Goranom Paskaljevićem, prosto taj krug ljudi te odmah upozna i zove te u svoje projekte, onda su mi u stvari Sergej Trifunović, koga sam poznavala od ranije kao dete, mi smo išli, zajedno smo se družili, i poznavala sam, da, onda sam tu poznala Miru Joković, Milenu Dravić, Ivana Bekjareva i svi su bili otprilike istog mišljenja da bi možda trebalo da probam da upišem akademiju. To je za mene bilo nepojmljivo, zato što ja nisam znala ni šta je akademija, ni... da li to neki kao na nivou fakulteta. Znate, kad nemate dodirnih tačaka sa glumom, niti me to ikad zanimalo. Jelena je konkurisala na Fakultet dramskih umetnosti 1998. godine. Tekstove za prijemni ispit joj je dao Ivan Bekjarev. Sama se pripremala i položila iz prvog puta. Danas su iza nje brojne uloge na filmu i u pozorištu. Te godine skoro 700 ljudi se prijavilo. Ja mislim, baš je bio jedan od rekordnih godina za prijave. 98. godina je bila, ja sam pisala i bila sam prva na listi. To sad ništa ne znači, ali meni je značilo zato što to mi je dalo u stvari vetar u leđa da možda sam ja i ipak za taj posao. I to kod fenomenalnog profesora Vlade Jeftovića, koji je stvarno bio božanstven pedagog, sjajan pedagog kad je glumao u pitanju. I mnogo mu hvala na svim tim nekim trikovima koji nisu delovali kao trikovi, već kao više neka grdnja i neka upozorenja i ne znam šta, a u stvari je samo našao model kako svakom od nas treba da priđe i kako da nam saopšti jednu istinu o našem poslu. Jelenin glas, stas i gluma već dugi niz godina fasciniraju sve koji je vide na sceni mjuzikla. Prisetili smo se i kako je došla u pozorište na Terazijama i kako je tekao njen razvojni put. Došavši u pozorište na Terazijama i sama sam, priznajem, inicirala tu audiciju kod tadašnjeg upravnika Miše Vukobratovića. Mi smo svi položili tu audiciju, to jest ne svi, ali nas osam je položilo i dan danas nosimo repertoar, ali smo svi išli svojim putem. Ja sam trasirala put tako jer sam bila vrlo svesna da mjuzikl kod nas je bio nedovoljno razvijen. I da bi se to bilo onako priznato od strane meni, ja sam morala mnogo da radim. Jelena radi na sebi svakodnevno. Ne krije da je i danas štreber kada se spremaju predstave. Otkrila nam je da je glumu učila i od svojih starijih kolega tako što je ono najbolje od njih ukrala iza sebe. Ja sam recimo krala taj šarm i to sredstva kojima Tanja Bošković postiže to što postiže na sceni. Onda s druge strane od Ljilje Stjepanović komediju, energiju i koncentraciju od Ane Maksimović. I prosto to su starije koleginice od kojih stvarno možeš da dobiješ nešto što ovo vreme ne nosi sa sobom. To su žene koje kad odu sa scene ponesu scenu sa sobom. A današnje glumice to tako ofrlje, shvataju, suviše su nekako
kao, ajde da budemo prirodni. Mislim, treba biti prirodan, ali to, nedovoljno artikulisano, nedovoljno tačno, sa nedovoljno mere. E, ja tragam za tom merom i radim na tome, verujte mi, i dan danas, svaki dan. Znači, na svakoj predstavi ja pokušavam da u toj mojoj normi kesedi pronađem ipak tu neku pravu meru, jer sve mislim, možda je ovo bilo preterano, ne, isprobavam se, eksperimentišem i nije mi dosadno. S druge strane, radim i u toj baletskoj sali. Treće, ja bih volela jako da kad tad, nevezano od godina svojih, jer ja sam sad u najboljim godinama, uradim neku radionicu na samom Broadwayu i da steknem neko drugo znanje, možda pevačko, mada i mi smo ovde imali vokalnog pedagoga koji je nas usavršio, a opet s druge strane mi smo imali redovan trening sa njima i to je ono što bi, ako mogu malo da kažem neku zamerku, stvarno bi trebalo pozorište da ponovo uvede tog vokalnog pedagoga, jer prosto ne može skijaš da postigne vrhunske rezultate ako ne skija cele godine ili tu celu sezonu, ili taj balet, da ne ide na te baletske vežbe, ne bi mogao da podigne nogu i da uradi određene delove koreografije. Tako isto i mi pevači, mi smo ipak pevači, nama je potrebno to, tako da ja to sama radim. Kako ti radiš danas na sebi i šta kažeš svojoj deci vezano za edukaciju? Pa danas je u isto vreme dosta je lakše zato što postoji internet gde ti direktno jedan na jedan, čak negdje u live, sad postoje ti live-ovi, možeš da vidiš nekakvu radionicu recimo na Broadwayu. I ja gledam, ja tačno znam koje su osobe i moja interesna sfera i tačno ubodem u, da kažem, bingo, ono, tačno znam koga treba da pratim i da gledam kako taj čovek radi. Drugo, ja sad imam toliko, verovatno, iskustva da ja prepoznajem čak i tehnike rada, tako da ja onda primenim tu svoju tehniku rada, tu njegovu tehniku rada probam da primenim na sebi. Da vidim da li ja to umem, da li ja to mogu, gde sam ja tu, da li je moj organ duži ili kraći. To isto govorim i svoje deci. Da ne treba ništa zdravo za gotovo prihvatiti, nego samo postavljati pitanja. Zato što, na primjer, pravila ne postoje. Ona su samo tu nametnuta kao opšte neko znanje, opšte stečeno znanje, ali suštinski vi kad pogledate postoje ljudi koji pomeraju ta znanja, konstantno, tako. Tako i u ovom mom poslu. U svakom poslu postoji ljudi koji su kao u laboratoriji. Ja imam taj pristup. To su neki lakmus papiri, dodajem, prosto igram se. Igram se da vidim da li u mjuziklu kič pokazati emociju. Zato što nema mesta psihologizaciji, pa kao ajde da vidim da li može. Pa sam otkrila da u nekima može, u nekima ne može. Onda ta mera, to je večni zadatak za sve, ne samo za ljude u mjuziklu, nego uopšte u životu. I gledam, proučavam kako ne, kako drugi rade koji ne treba i divim se nekima koji stvarno ništa ne urade već postignu. To prosto, to su takvi rođeni ljudi ili su radili na sebi da to postignu. A reci mi, koje savete pamtiš, a koje savete daješ sada mlađim kolegama? Izbegavam da dajem savete zato što nisam sigurna sam ja dovoljno pametna i da su moji saveti baš merodavni. Ali mogu da im pričam iz svog iskustva. Tako da se uvek ogradim i kažem, ja ono što znam iz mog iskustva je to. Ali o tome nemam dokaza, ali ako se bude pojavilo, ja ću dokazati. Tako da, kad vidim da, na primjer, neko ima dara i da je neko nedovoljno siguran u to što ima, ali negde, to se vidi, znači ja vidim da on nazire da je to, ali ne sme da uradi, ja mu uvek priđem i bez pitanja kažem, zato što vidim da hoće, ali ne zna da li može. I to je i meni se dešavalo dok sam bila mlada. I kažem im, ili recimo kad vidim da je savršen glumac, neću da ga imenujem, božanstven, profesionalni glumac, svi ga znaju, on je jako popularan, ovde je celebrity, igra u jednoj mojoj predstavi. I on je fantastičan, ali ima jako lošu artikulaciju. I pomislim, kad god ga gledam, samo još kad bi tu artikulaciju uradio, on bi bio savršen. Znači, on sve ima što jedan glumac treba da ima. Kad kažem glumac, ne mislim na musical glumac, nego glumac uopšte. Samo, to je ta falinka. Znači, on bi morao, po mom mišljenju, da poradi strašno na artikulaciji izgovora. Reči ili guta i ne znam nije šta.
I onda ja ne znam, tražim Veru, da li ja smem uopšte da kažem, on je negde moj vršnjak. Da li ja uopšte treba to njemu da govorim? Ili on možda čak toga čovek i svestan, ali prosto to je jače od njega i on radi na tome. Ne znam, zato kažem da nisam sigurna da sam ja baš merodavna da treba nekome da delim savete i to, ali što se tiče moje dece, ja im delim savete. U smislu, moj savet je uvek im kažem šta da urade, ali ako oni smatruju da treba to da ispitaju, da ispitaju, osim kad je zdravlje u pitanju, kada je školovanje u pitanju, tu se ne pitaju mnogo, jer prosto oni su mali i ne znaju. Znači, škola je užasno važna. Škola je, u stvari, najvažniji deo nečijeg života, jer kroz to obrazovanje on sebi utaba put kojim će... Nema tu mnogo puteva. Jer ako ti sam sebi tom školom odrediš jedan put, tim putem ćeš sigurno ići do kraja života i to je strašno dosadno. A kroz školu ti ispituješ sebe, treba sebi stvarno ono dati, okrenuti se i svakog ugla posmatrati ceo svet. Tako da i mojoj deci kažem da produbljuju svoje interesovanje i znanja i da nikad ne znaju gde će ih to odvesti, ali da svakako će ih negde odvesti. Neće sedeti u mestu, jer to je u stvari najveća šteta. Trućiti svoj život tako što sediš na istom mestu sa istim ljudima ili bez ljudi, razmišljati o istim stvarima, jesti ista jela, nositi istu garderobu, sve raditi isto, to je potpuno... Vredno je samo možda 24 sata ili možda nekog malo dužeg perioda i više ne. Jer mi smo stvarno jedan mikrokosmos i svašta nešto tu može. Možda ćemo za recimo 100 godina imati balerine koje s patikama stepuju. Mislim, to postoji, ja sam to videla, ali možda će to biti jedna od tehnika koja je obavezna, uči se u školi. Mislim, svašta nešto tu može da se izrodi i ne samo u mom pozivu, nego moj savjet deci je da ispituju sve svoje sfere, ne samo tu jednu, na primjer, umetničku, nego, na primjer, i neku drugu, jer to sve nas prožima i sve nas širi, sve više i više. I onda i onoj drugoj sferi s kojom baš nema mnogo veze daje neku težinu ili je to ta kontrateža koja ti pravi taj balans i tu meru da ne preteruješ kao u životu. Sve je pitanje balansa.